Nastavljamo jutarnji program. Sa nama je i dalje Dragoslav Bokun. Znači, pokušali smo Bokana da objasnimo kroz beogradski asfalt, kroz svoje poreklo, kroz druženje sa najvećim punk ličnostima i velikanima, današnjim velikanima glumišta. Nećemo sad ponavljati iz početka električni orgazam, Ekaterinu Veliku, pa onda Cvijanovića, Palauševića i celu to. Ima onaj uređaj za vraćanje emisije na početak. Da, pa ljudi se bude, da. Da, da, vrate na početak. Ljudi se bude, da. I dolazimo do toga da ljudi danas kada vi govorite, oni osete jednu nevrovatnu emociju. I to je neka vrsta motivacionih govora koja u svakoj emisiji ima svojih nekoliko minuta. Međutim, ostatak gostiju i sam voditelj je u nekoj vrsti straha, posebno kad ide uživo, zato što kod nas je cenzura ima kontinuitet. Ona menja oblik, ali ima svoj kontinuitet. Dakle, vi u vreme 80-ih najlepšeg perioda Jugoslavije, vi ste protiv Jugoslavije. U vreme 90-ih, kada se mi ograđujemo, pokušavamo da budemo intelektualna elita i tako dalje. Da ne učestvujemo u ratu, kako kaže Milošević. Da ne učestvujemo u ratu. Vi kao beogradski intelektualac koji je došao iz Amerike i tako dalje, školovan na FDU, vi stavljate pušku, odlazite na ratište. Vi ste stalno u toj... U kontrastavu. U kontrastavu. Ne, vi ste u cenzuri. Hoćete nam objasnite kontinuitet te cenzure kroz vašu biografiju? Pa, to je vrlo jednostavno. Do početka 90-ih cenzura naspram mene bila je vezana za teme kojima sam se bavio i uspeo sam čak nekako da prođem kroz to. Pravio sam seriju tih dokumentaraca o našim manastirima na Kosovu i Metohiji, o kojoj često Marić govori pohvalno. I pominje to, to je čitava jedna serija gde sam radio o Visokim Dečanima, o Prizrenu, o Bogorodici Ljeviškoj i uz mnoge druge stvari koje sam radio na televiziji, ali je bilo sprečavano to da sad ja govorim o toj obnovi pravoslavlja, o duhovnoj kulturi, o značaju srpske otadžbinske misli u vreme kada je ipak vladala još uvek Jugoslavija nakon Titove smrti. A početkom 90-ih se stvar promenila, ali ne i za mene, zato što opet moj izbor konkretnog odlaska na ratište, učešće u vremenu kada je država neprestano govorila o tome da ona ne učestvuje i taj moj obračun sa svim oblicima komunizma i socijalizma i tih natruha onoga što je daleko od otadžbinskog, od našeg zavičajnog i od pravoslavnog, je uslovilo da sam ja postao apsolutno zabranjen za vreme Milošević, ja sam tri puta... Ali vi ste i pre toga bili cenzurisani. Da, da, ali drugačije je bila cenzura. Ona je bila više cenzura sklanjanja od tema koje mogu da budu pipave. Poput rušenja Crkve Svetog Save. Ne samo to, da, recimo poput toga, ali i poput pravoslavlja i poput mnoga drugih tema za koje su oni imali stručnjake, te verske analitičare još ono vreme, koji su uredno pominjali po nešto, polako otvarali taj prostor, malo ga oslobađali, ali sve uredno i sve po pravilima i po malo. A to emotivno otvaranje teme, da je to naš identitet, suštinski to nije dolazilo u obzir. Međutim, početkom 90-ih, to sad postaje, ulazimo u sferu politike. Pojavljaju se partije, pojavljaju se opozicija, režim, sukob Zapada sa našim režimom koji i isto koji nije bio istok današnji, nego je bio isto tako neki međuprostor zarđalih mašina iz vremena sovjetskog komunizma koji još uvek se nije probudio i postao ono što je danas pravoslavna Rusija. Tako da tokom 90-ih ja sam, mislim, dva ili tri puta na RTS-u se pojavio za 10 godina Miloševićevi. Ljudi govore kao da su nacionalisti u vreme Miloševića. To uopšte nije istina. To je istina za neke ljude koji su pod kontrolom režima nešto govorili. Ja sam bio dva ili tri puta ukupno za 10 godina na RTS-u. Bio sam jedan put ili dva put na TV Politici, jedan put na Studiju B. I to je to. To je moje 10 godina javnosti sa mnom. Iako ste bili vrlo, vrlo aktivni i uticajni. Da, nekim drugim krugovima ljudi su znali za mene. Ja sam se sretao sa ljudima. Bio sam drugačiji od ostalih. Čim se drugačiji od ostalih, dao sam intervjue za New York Times par puta, za Figaro, za mnogo druge. To je bilo lakše. Evropske novine. Pa oni su bili zainteresovani za ono što se ovde zaista dešava. Pa su onda to frizirali, naravno. Ali je generalni interes postojao da oni saznaju sve što se zbiva, pa onda oni biraju šta će od toga da plasiraju i koliko. A ovde je postala ideja da se ni ne dotiču teme koje su stavljene po tepih. I to stavljanje po tepih je koštalo taj režim svega onoga što mu se je dogodilo.
Nakon 5. oktobra se ta cenzura nastavila na malo mekši način. Kako sad? Pa u tom smislu što više... Zar nije 5. oktobra medijsko oslobođenje? Za vreme Milošević je postojala i smrtna opasnost po mene, kao čoveka koji nije hteo da se radio sa službom državne bezbednosti, a to je često može bude i smrtno, odnosno ako se bavite ratom, a niste pod kontrolom. Znate, kad govore o paravojnim formacijama, šta je ideja paravojne formacije? To je formacija koja ne želi da bude u službi državne bezbednosti i režima. Znači, pokušava da bude u službi naroda sa one strane Drine i da zajedno sa njima sarađuje, a ne da bude produžena ruka Beograda. I u tom smislu to paravojna formacija zvuči negativno, u stvari nosi u sebi ideju slobode i rodoljublja. Mislim, to je ono što je suština, bar kako sam ja doživao to. Posle 5. oktobra se smanjila ta fizička opasnost. Znači, nije bilo opasnosti da vas neko dočeka iza ćoška i da vas hapsi, maltretira. Mnogi zbog jedne poruke ili pisma misle da je opasnost. Vama je između ostalog i nameštena najobičnija pljačka, što je na nivou hollywoodskog filma. I ponovo obnavljena, ponovo. Prvo je Vrhovni sud ukinuo, pa je Apelacioni sud ukinuo. A te delove ukinuća obično novine ne objavljuju. Vi ste uhapšeni, vi ste u zatvoru, u pitanju je pljačka i to je ono što će mediji preneti i tu se završava priča. Pa ne, tako. Dobra strana toga je u sledećem. Vi znate da postoje te užarene situacije u kojima će ili vas ubiti ili vam pocepati biografiju. Mnogo je bolje, gledano perspektivno, da vam pocepaju biografiju nego da vas smeste 2 metra pod zemlju. Eto, to je ono što je u stvari po meni. Ja sam uvek me to držalo kao ideja vodilja da preživite preko nekog pontonskog mosta, jer oni su sigurni da ako vam unište biografiju i bace vas u neko blato optužbi, onda tog trenutka vi ćete čitavog života se čistiti od tog blata i nikad nećete... Vi ste znali da će to proći, jel? Znao sam. Bravo. Verovao sam u Boga. Dakle, cenzura posle oktobra, 5. oktobra? Cenzura je bila tako postavljena da je odjednom čitava ratna priča nestala iz naše realnosti. Ne samo s tim penzionisanim ratnim oficirima i ne samo sa tim da je nestajalo oružje, istopljeni tenkovi, odjednom se govorila neka popuno druga priča. Kao da nismo uopšte bili u 90-im, kao da smo direktno iz 80-ih prešli u 2000-te, ali u svemu tome zajedno postojala jedna vrsta soft cenzure, vrlo stroge. Ali soft cenzura je u tom smislu što vas nisu direktno napadali kao u vreme Miloševića, gde su bili udari konkretni i gde su mogli čak i fizički da se završe vašim nestankom ili... Ali čekajte, tada su vaši prijatelji, u prvom delu smo ih i nabrojali, došli na vlast. Pa da, ali ti... Oni koji su ostali sa mnom dobri ili koji su sa mnom razgovarali, nastavili su da razgovaraju. Ali to ne znači da će oni sad da intervenišu za razvoj mene koji se nisam penzionisao. Da sam ja sebe penzionisao i stavio poziciju eks-nacionaliste ili eks-ratnog nekog veterana, a ne čoveka koji dan danas se osjeća kao da vodi svoj rat, kao što sam vodio pre 10, 15, 20, 25 godine, samo na drugi način, onda nije jednostavno, jer onda oni ne brane samo mene od nedaća, nego oni mene ubacuju i daju mi prilike da poletno nastavim ono što im se oni ne slažu, lično ne slažu. Tako da, sa te strane, ja njih potpuno razumem, ali u privatnim razgovorima oni razgovaraju sa mnom normalno, tipa, ne znam, sretnem ja Nenada Prokića i on kaže, daj, Dragoslave, šta ti bre, ovo treba, ti si pametan čovek, obrazovan. Ja to sve razumem, to su simpatične scene kad bih neko snimio, oni imaju svoje puteve. Ja ne kritikujem ljude što drugačije misle od mene. Posebno što ja znam da se može desiti u nekim čudnim krivuljama da neki od njih pređu na neku drugu stranu. Jer iskustvo je čudo. Iskustvo često menja ljude i pravi od ljude, posebno sa srevanjem, pravi ljude koji brane ono što su nekada napadali ili obrnuto. Tako da ja mirno idem svojim putem, verujem u sebe, nemam nikakve ambicije, nego ko me pozove i dočekao sam to čudno vreme u kome odjednom Happy televizija postaje glas naroda i pušta me da govorim stvari i to često u direktnom prenosu koje su ranije bile nezamislive. Nezamislive, ali drugo i da čujem rečenice od strane recimo Milomira Marića koja nikad ne bih mogao da spojim sa njim iz ranijih vremena kada sam ga pamtio. S tim što moram da primetim da tokom 90. godine jedan od retkih ljudi koji se stalno raspitivao šta je sa mnom, šta se događa, koji me je zvao svedokom vremena, jedinim autentičnim
čovekom nacionalne strane, gde je možda i preterivao, ali on je stalno bio tu i kad sam imao velike probleme sa državnom režimom, to on se uključivao u to zajedno sa Vesnom, jurio tamo, molio razne ministre da preduzmu nešto, da me ne bace u neki istorijski i sudbinski šaht, nego da ipak preživim. Tako da s te strane, jedan od retkih ljudi koji se intenzivno trudio da mi realno pomogne u životu, bio je Milomir Marić. Mislim, za razliku od mnogih drugih mojih istomišljenika. Ali eto, to su prijatne iznenađenja, postoji on. Šta je danas za vas prijatno iznenađenje? Dakle, moramo malo se vratiti u realnost. Vi ste danas... Danas ima mnogo... Ajmo ovako. Danas ima mnogo analitičara. Tako je. I oni imaju ili nemaju na značaju, to proizvode medije, a ne oni sami, svojim znanjem ili ne, svojim harizmom ili ne. Imaju firmu neku. Da, da. Vi ne možete se svrstati u analitičare. Ljudi vas pozivaju u kontekstu istoričara, vi niste istoričar po struci. Živite sa nama 2019. godine, živite vrijeme Kosova, vi jeste svedok vremena celog ovog, imate 6 dece i sa svim tim što ste do sada ispričali, uključujući 6 dece, imate pravo na kritiku svega. Od bele kuge do nacionalizma, prodaje, izdaje i tako dalje. Kada bi vam neko dao, kako bi najviše voleli da budete predstavljeni ili potpisani? Da stanete iza toga? Pa ne, ja sam uspeo, bar mi se čini, da moje ime i prezime nose sobom sve ono što je potrebno za razumevanje mene i mog slučaja. Znači, nije potrebno da se uz to piše to predsednik Instituta za nacionalnu strategiju, to može tehnički da bi nešto možda i uradio od mojih projekata, ali inače kao objašnjenje to da li reditelj, pisa, scenarista, ja sam recimo dao ime filmu Tri karte za Hollywood i bio kao scenarista tog filma, ali pošto smo nešto zakačili se u to vreme ja i Boža Nikolić, to nije ostavilo trage na špici, ali baš skoro je nešto pisao i baš je prvi put posle dugo vremena pomenuo to da sam eto za početak iz njegove perspektive ja dao ime tom filmu, to Tri karte za Hollywood. Mislim, Željko Mijenović koji je pisao scenariju zajedno sa mnom i ja smo se u agenciji autorskoj potpisali, imamo prava na to, ja nikad nisam oko toga ni bavio, ni kačio oko toga, jer kad je film krenuo u produkciju, a to je bilo 1993. mislim godine, u to vreme sam ja već bio uveliko u toj ratnoj i nacionalnoj priči i ne bi bilo baš najudobnije za film sa nekom univerzalnom idejom da bude u regiji prihvaćen kao komedija, da sad nosi sobom i teret prezimena i imene prezimena Dragoslav Bokan, ali to je jedna od stvari koje sam radio u životu, kao što sam zajedno sa Božom i Željkom pisao i scenarij, onaj u kome je igrao Brad Pitt, onaj Tamna strana sunca, taj mistični film koji se nešto nije završio pa završio, čak i u prvoj verziji sam ja trebao da režiram to, a da Boža snima, pa to nešto se sve promenilo. Tako da ima puno, puno zanimljivih priča u mom životu, raznih savjetničkih uloga, marketinških, vidljivih, nevidljivih, ispod ledenog brega, na vrhu ledenog brega. I moj život samim tim nema te predvidljive tokove. Ja ne mogu da pravim ni tromesečni, a kamoli petogodišnji plan, ali ono što je sigurno to je da postoje uvek ljudi, Bogu hvala, koji sa mnom žele da sarađuju i ne obavezuju me ni na šta tom prilikom. Jer znate kako, bolje da sarađujete i sa onima kojima se ne slažete, ako oni nemaju nikakve uslove za vas. Nego sa onima s kojima se kao slažete, a da oni imaju puno uslova. Ne sme ovo, mora ono, jer onda je to besmisleno. Znači, suština je u slobodi koju vi imate ili nemate, a ja sam eto uspeo, čini mi se da se približim nekom vremenu koje ja vidim bolje nego većina drugih ljudi, jer samim osjećanjem slobodnog leta mi dolazimo u poziciju da osetimo da se možda približava vreme realnosti, a ne samo virtualnih zabrana, šta sme, šta treba skrivati, nije još vreme, sačekajmo, ko zna šta će ko reći, iskoristit će neprijatelji. Mi odjednom prvi put ulazimo u neki prostor progovaranja nekakve istine, mucavo, prigušeno, ali progovaranje. Ište, samo još jednu stvar moram... Ali baš moram da vas pitam. I uključujući taj intiman deo 6 dece, lični, privatni deo 6 dece, šta je danas najteže? 5 sinova i ćerka. 5 sinova, bravo. I ćerka. I ćerka. Zar nisu neke bliznakinje? Bliznaci. Bliznaci, eto. Šta je danas najteže? Vam. U životu? Da. Pa najteže mi je da pripadanjem toj moje široj porodici srpstva ostanem dovoljno dobar otac i muž, to teško
uspeva da se usaglasi, to mene često i proganja i pritiska i trudim se da nešto tu učinim po tom pitanju, ali to nije lako. To je kao kad nekog oficira pozovu pravilom službe ili lekara u hitnoj pomoći da ode, krene, uradi, domisli, onda on tog trenutka ne može baš da bude tu onda kada bi možda valjalo da bude tu. Čuli ste, gost jutarnjeg programa bio je Dragoslav Bokan. Sada znate čije reči slušate u emisijama Happy televizije od jutarnjeg programa do emisije Posle ručka. Ja ću vas potpisati kao svedok vremena, zato što jeste svedočili o svemu mogućem. Nismo ni zagrebali svet kroz koji ste prošli, od stripa, filma, rata, posmrtnih govora i svega ostalog. I knjiga koje sam napisao. I knjiga, izvinite. Čitavu niz knjiga koje nismo ni pomenuli. Kojih ste nismo ni dobro. A to nije toliko važno, jer ovo nije PR mog života, već pokušaj da pokažemo da postoje sudbine koje nisu tako uobičajene, koje ne mogu da se stave one klasične fioke, režimske, opozicione, zapadnjačke, rusofilske, nego imaju neke drugačije oblike i duplo dno. Duplo dno. Da, da. Hvala. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala gledalcima koji me i drže u priči. U životu, u medijskom životu. Pod reflektorom. Da. Hvala vam i nastavljamo jutarnji program.